Dobar dan, pozdravio bih prvo direktora World Visualization kao našeg gosta. Dragi kolege i carina normalno iz Dimitrovgrada. Tako će, mislim da ćemo to danas isto doraditi. I ono, nije mogu da dođe zbog toga što se danas održava skupština i jutarnji odbor u komori. Hvala vam. Lepo. Evo, razmenili smo Malinovića za dve dame i to mislim da je... Mi nismo mogli da stavimo za to, ali oni koji glasili su tu samo tako da... Svetske trgovine prolazi sada kroz slobodne zone. On govori da ima 3.500 slobodnih zona, je malo širi pristup, postoji više od 10.000 slobodne zone, a Evropa i Turska, više, u ovom trenutku 88 slobodnih zona postoji u Evropi, u Engleskoj uniji.